Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Kako ovim putem? Nikad bolje. Nikad gore. Sve je razvaleno, niti možemo ni peške, a kamoli da idemo ovako. Vi stanujete gde? Ovdje sam ovdje. Do crkve. A ova kuća je vaša? Da. Da. Imate zemlju, šta radite? Moremo, radimo, mučimo se, patimo se. Evo, sinoć sam bio do 11, niti se orez, mokro, suvo. A ovaj put? Nikak. To je već godinama. Asfalt hoće stave 200-300 metra, ovo napustaju, neće. A svi se služimo ovde. Svi. Pa tu su grobovi, tu je crkva, tu je život. Tu se završava život. Jeste, svi dolaze ovde, ali nikakvo mi poštovanje nemamo od nikog. Mi smo odbačeno selo, a sve hoće kao u Pirot. 5 km smo od Pirot, selo se prazni, svi idu dalje, nemamo nikakvi uslovi ovde. Gospođa Vera me dovela, isključili vam struju. Jeste, i to sam video. To ne znam. Crkva u mraku. U mraku, tako je. Do sad je bila struja i sve, došli su da isključe primjer što 5 minuta pop ovde očita, država hoće to da se plati. Ne država, to je distribucija država. Pa to je to. Distribucija država, to ti je državno. Država ne znaju svi to, generalno. Distribucija je državna. Jeste. Pa jeste, ali... Koga imate u porodici? Imam ženu i dva sina. Jel pomažu one, gde su? Oni su u Beograd, svaki svojim putem. Tako je. Ja i supruga ovde. Koliko imate godina? 55. 65. 65. Možete još. Ne mogu više, gotovo. Nije jedna godina, ja sam krenuo od 11-12 godine. Znate kako se kaže, dok čovek radi, dotle čovek. Jeste, ali sila, sve na silu ide. Traktor kako radi, od kad vam je? Sve od kazu. Sve. Evo, gume, jedno drugo, sve, sad sam gume, pa... Prodajem jedno drugo da kupim gume. A šta imate od zemlje dole? Imam zemlje. Borem, žito, kukuruz, ječam. Može li da se živi od toga? Ne može. Sve je skupo, đubre, nafta. Krpimo, što kažu, i šuplju prazno samo sipamo. A šta radite sa žitom, kukuruzom? Čuvam svinje. Onda prodam svinje. Da kupim šta treba, ulje, nafta, gume. Pa ostane li nešto za vas i za suprugu? Imam sreću što je suprug u penziju, to krpim. Vi imate penziju? Ne. Ja sam bio po Hrvatsku tamo, 1991. sam došao, uzeli kuću tamo u Hrvati, nemam ništa, došao sam, ruku i džepovi. A ovo je porodična kuća? Jeste. Od roditelja? Molim? Od roditelja? Jeste, jeste. Od roditelja. Tu sam se vratio i tu sam ostao. Jer sam morao da... Jel ovde je glava? A sinovi hoće se jave da pomognu? Svaki svoj pravac ima. Sinovi tamo su uzeli neku kuću. Roditelji nastoje da sinovi žive bolje od njih? Jeste, ali... Sad ćeš, takva je situacija. Svaki sebe gleda. Dolaze li ovde? Pa jednom godišnje, onako na brzinu. Dođu ujutru, uveče idu, rade. Rade. Rade ljudi. Da. Porodice imaju? Starije, oženio se, a mlađi još nije. Još nemate unuke? Ne. Daće Bog. Daće, hvala Bog. Dragan, prezime? Živković. Živković. Da. Draganče, hvala. Hvala i vam, ajde idemo na kapicu ako ćete. Ne, hvala, moram da žurim. I ja radim još. Pa dobro. Ajde da vas vidim. Ja sam bila uporna. Non stop sam zvala. I došao sam. Pa ne, prodao sam svinju dole i odmah da raznam novac u dole po selu gde sam dužan i gotovo. Evo i na gospodju veru. Samo ti čekaj, niš se gire se za mene. Ajde. Sretno. Vozi dalje, Dragane. Vidimo se. Sretno. Da si živi zdrav. Ajde, kažem. Hvala, drugi put dolazim obavestno. Na domaću rakijicu. Ima i rakijica. Pa mora da ima. Ajde, če nas točimo. Čvarci imali? Za sad nema. Nema. Nema.
Kad ima čvarci, zovite me. Hoćemo. Daće Bog. Daće Bog. Evo ruka. I sve najbolje. Je bilo bi čvarci, ali morao sam da prodam. Morao sam da prodam da isplatim ovo. Ja sam srećan što sam vas sreo. Hvala. Živjeli. Hvala. Samo napred. Sve najbolje. Neke zdravlje, Dragane. Hvala. Ajde, pali. Takođe i vama. Ode, Dragane.